Izvinite, koliko su vam ove patike? Evo samo trenutak ja da vam proverim. Inače vam piše na kutiji čisto da znate informativno. 9.990 dinara su vam patike. A ja sam imam 9000. Ima 9.000, hoće da kupi patike od 10. Pa dobro, mislim, znate, ja vam nažalost tu ništa ne mogu pomoći. U redu, hvala. Izvinite, vratite se do mene, molim vas čas. Kažite, ove patike ste želeli, jel tako? Da. Aha, a gde ste ih našli, na kojoj polici? Našao sam ih na ovoj ovde polici. Ja, stvarno, tamo ste ih našli, na toj polici, pa baš lepo. Aj sad uzmuš iste te patike da vratiš tamo gde si ih i našao. Šta sam ja ovde potrčko, pa dođete kobajagi da kupite, ostavite mi tu na kasu i ja da skupljam za vama posle. Ne pada mi na pamet.